Gospodine Mileviću, jako teška utakmica i za početak da čujemo vaš komentar. Pa mi smo pred utakmice, rekao, ja sam znao da će da bude teška utakmica. Sada pričamo o uslovima ovde, ovo je jako teško, oni su toliko dobro adaptirani igrači koji znaju da igraju. To mi se već jednom desilo sa Helsinkijem kad smo igrali tamo, jedno dobro tada iskustvo svakako. Međutim, bez obzira na sve, mislim da utakmica od 41. minuta i crvenog kartona je apsolutno negde prelomila, gde smo morali da menjamo apsolutno neku taktiku koju smo na kraju krajeva, hvala mojim igračima, jer mi ovo nismo ni radili, ni trenirali, niti smo vas se spremali da ćemo da ovako prekombinujemo. Juče nam se povredio Šerif, onda imamo povremeno Lainke, tako da smo malo bili skučeni sa... I onda je najgora stvar, igrač crveni karton dobije da je možda i najteže za nas situacija. A ono što je, dve su stvari bitne, to je da smo pobedili, idemo dalje, da dovedemo utakmicu u Beograd, gde će sigurno biti drugačiji uslovi za igru. Prošlo je prvo poluvreme, završeno je i sa druge strane, ovi divni navijači, stvarno, mislim, mi smo ovde na Kraj Evrope. Kraju Evrope ili sveta, kako god hoćete, ali svaka im čast. Još jednom, pobedili su. Hvala puno i naravno puno sreće u revanšu. Hvala vam.